banca. Mi smo se igrali, radili, i nadam se naučili neke nove stvari i jedan neki prvo interesantni metod. I nadam se naučili neke nove stvari, kao što sam vam napomenuo i kada smo počinjali. Ako smo se prvi put našli ovdje, ja sam rekao da neće oni nakon ovog kursa biti neki vrstni programeri, niti će naučiti neki novi programski jezik baš da mogu da se za njih pohvale, ali mislim da smo ih barem dobro zainteresovali za programiranje uopšte i za taj način razmišljanja. Mogu da kažem da sam ja kao predavač vrlo zadovoljan kako su oni globalno gledano kao grupa prihvatili ovu stvar, kako su radili i kako su sami svojim idejama doprinosili da sve ono što radi bude i zanimljivije i bolje i interaktivnije i generalno znači kao grupa su prošli test, što bi rekli. Neću vam ponovno pričati o tome da je to sve bila jedna deo jednog globalnog događaja koji se zove Internet COVID, ali pokušali smo na jedan mali način da se priključimo tom deli događaju i da damo neki naš doprinos, odnosno da se i uvaljamo u našem starti centru organizaciji revolucije tako nešto podrži i održi, da tako kažem. Sad bih volio da čujem ako neko od roditelja ili dece ima još neko dodatno pitanje, da nešto pita, kaže, neki svoj utisak podeli, ali pre nego što vama dam reč, samo da kažem da naravno, pošto će vjerojatno neko to pitati, ovo je samo početak i planiramo da sa vašim decom radimo i dalje. I naravno, vi ste sad deo jedne naše, da kažem, baze podataka, nazovim korisnika, ali pre bih rekao drugara, s kojima planiramo da radimo i dalje, da radimo što ozbiljnije i ozbiljnije u ne samo mjesecima koji dolaze, nego naravno i godinama, i da sa vašim djecom, naravno, ko bude zainteresovan za to da ih uključujemo u sve ozbiljnije i ozbiljnije programe. Naravno, tu vaše djeca moraju igrati ključ u njihovim interesovanjem i naravno željom da to uče i da se ali meni se čini da, moram ono što sam ja vidio, da sigurno ima tu kandidata da se prvo ozbiljno bavi time. Naravno, sad gdje će dalje interesovanje da budu odrastali od vesti, to je naravno pitanje, ali mislim da sve u svemu gledano ovo možda bude jako lepo iskustvo za bilo šta čime će se baviti dalje u životu. I uopšte bavljenje programiranje, ne samo, mislim, naravno, ovo je kratko trajalo 3 dana po 3 sata, ali generalno, ako nastavlja da se bavi ovakvim stvarima, može mnogo značiti i u drugim sferama delovanja, odnosno oblastima koje bi učili. Takav način razmišljanja je svuda prihvatljiv, ne samo prihvatljiv, nego mnogo znači kada se uče neke druge stvari. Tako da ne bih ja mnogo davio još, ako neko želi da podade neki utisak bilo od polaznika kursa, bilo od roditelja, ili da nešto pita. Niko? Daj diplome. Šta? Daj diplome. Da, onda podelimo diplome, jer gdje su diplome? Ovo su diplome koje smo mi, znači, u saradnji sa Meet&Code organizacijom, koje smo mi u sradnji sa Meet&Code organizacijom napravili i pripremili za vašu djecu. Diplome znači nisu neki sertifikati, ali prosto su uspomena i obeležena da su vaša djeca učestvovala u jednom takvom globalnom događaju i naravno da su prošla ovaj naš mini kurs. Evo, počet ćemo, tako je došlo. Stoji,
Đorđe Ristić. Jovan Mitrović. Milica Mitrović. Jakov Todorović. Mihajlo Đurić. Luka Damjanović. Luka Živarović. Jug Savić. Luka Tomić. Aleksa Čugojević. Aleksa. Jel ima neko da smo preskočili? Pošto nismo dobre spiskove napravili, samo ćeš nam reći... Dođi kod mene. I onda ćete svi sa diploma napraviti jednu zajedničku fotografiju sa... Jel važi? I ti ga dobiješ. Izvini, molim te, ali... Jesi propustio neki čas, jesi? Jedan, jesi. Pa, sam ja tada kupila. Trko da ne znam. Ima i da Dujčić i Dragić. Nisam bila sigurna ovo. Thank you.